Dečak, znaš, nije da nije. Sledit će. Da li bi željela večeras da provedeš noć sa mnom? U mom krevetu, pošto znaš dovoljno, sam 3-4 dana sam. Nije da ne možem. Recimo, do koje granice bi išla sa mnom ovdje u kući velikog brata zbog kamera? Baby, pa ti to već znaš.